Sanele, večeras si me podsjetio na onog starog Sanela. Vidio sam u tebi energiju i želju, čak malo i rasprava sa studijama, dobro. Ti si za njih autoritet, tako da ti ne smeju da prigovore. Bilo je dosta provokacije prethodnih nedelja, posle loše utakmice protiv Boljevca, posle ovog poraza nesrećnog u Vrbasu, loše smo igrali, onda su već krenule neke priče što ja ne volim, ali dobro. Pa smo morali malo da se vratimo na neki pomoć i da pokažemo ovoj upravi da uprava ipak treba da veruje nama igrače. Bez tog poverenja, bez ove publike divne koja je danas bila zaista izvanredna, nisam očekivao veliko veliki broj s obzirom da je utorak, ali svakim čast. Nadam se da smo ih obradovali, da smo zaslužili da i sledeću utakmicu dođu što većim broj. Ja, tu je veza već uspostavljena, tako da oni ne mogu bez vas i vi ne možete bez njih. Naravno, svaki čast oni rade svoj posao, mi radimo svoj posao, tu smo. Morali smo malo Raški ja da poguramo ove mlade momke. Drugačiji je plan bio kad sam dolazio, mislili smo da dođe da pomognem ovoj ekipi, da se malo momci razigraju, da ja budem taj asistent, međutim ova utakmica malo mora se radi. Ključna, pa je morala morat ću da radiš, da. Prva četvrtina nije bila dobra. Zahvaljujući meni, loše se potvorio meč, kao i uvijek, izgubio sam dve lopte dok nisam malo ušao u ritam i onda je posle sve došlo love na svoje. Sloga dobar tim, ima nekoliko odličnih igrača, ovaj visoki 11 će biti fenomenalan, ne znam koliko Sloga, je visok. Sloga, svi znamo ko je Sloga Kraljevo, već ne znam koliko unazad godina, decenija igra yes. prvu ligu. Oni su u nekoj fazi reorganizacije, doveli su zaista kvalitetni igrače koji su igrali prve lige, ranije bili su po inostranstvu. Imaju... Ovaj mali ima ruku. Mali je, nadam se, Partizan da će biti. Tako, sve u svemu, velika pobjeda yes. za nas. Sad idemo, ja sam napisao, ako izgubimo, ne daj Bože, silazimo ovako, sad se penjemo. Svima je bilo podsvesti, ne daj Bože, međutim, u svačionici smo, kao ono ranije što smo imali neki onaj duh, neko smo se skupili, ginuli jedan za drugog i eto, rezultat je taj. Verujemo u vas, samo naprijed. Hvala.